Ćao svima, dobrodošli u još jedne kuhinske avanture i dobrodošli u moj novi video recept. Danas vam pravim nešto što me podsjeća na detinjstvo. Pravim vam recept za pitu moje bake, koju sam ja onako uvek sa oduševljenjem gledala. Nešto što je toliko savršeno, a verujte mi, jako, jako brzo i nešto što ako probate će vas sigurno oduševiti. Od sastojaka za ovu pitu nam je potrebno brašno, u njega ćemo staviti malo soli i mlaka voda. Tako mesimo testo, zatim pravimo fil od jaja, sira u koji ćemo dodati prašak za pecivo i kore ćemo premazivati sa kombinacijom masti i ulja ukoliko želite da vam pita bude posna. Možete samo mast, onda je najlepša, a možete i da napravite kombinaciju. U ovo brašno ćemo dodati malkica soli. Blago ćemo ga samo promiješati. I dodajemo vodu. Testo ćemo morati da mesimo rukom. Zato što, eto, sva ova testa prosto zahtevaju ruku. Ali ja ću samo blago da prvo umesim ovom špatulom, a onda ćemo preći na ruke. Naravno, ukoliko imate lak za nokte, skinite lak sa noktiju. Ja danas imam gel, pa zato ne mogu da skidam i nije potrebno skidati. Ali eto, da ne mislite da mesim testo sa nalakiranim noktima. Ne volim da stavljam rukavice, jer meni to nije primamljivo. Ova pita je nešto što mene asocira na detinjstvo. Ja sam kao mala gledala u svoju baku kako je ona ovo mesila. I evo, sada ćemo malkica samo da pobrašnimo ovu podlogu. I preručit ćemo naše testo. Kako bi ga samo još malkica dobro umesili. Ono je sada već toliko mekano, pogodno za razvijenje, ali ono što ćemo uraditi da bi se lepo razlačilo, mi ćemo tijesto da ostavimo da odmori nekih 10-ak minuta, taman dok mi napravimo fil za ovu našu pitu. Ćemo blago da pobrašnimo podlogu, ovako, i ovo testo ćemo prebaciti ovde sa strane. Prekrit ćemo ga providnom folijom, ovako, na kraju ćemo ga prekriti krpom. A za to vreme ćemo da napravimo naš fil. Ovde imamo 400 grama sira, njega ćemo ovako blago da izmrvimo. Moram da napomenem da ova pita može da bude i u posnoj varijanti, ukoliko izbacite mast, koristite samo ulje. Moja baka je umela da pravi kombinaciju i sa kupusom, sa prazilukom, razne posne kombinacije, ali evo, ovo je ono što sam ja najviše volela i ovo je ono što je mene asociralo na moje detinjstvo. Jedna od omiljenih pita koju je baka pravila. Znači, stavit ćemo 3 jaja. I sada sve ovo blago promešamo fino. Ovo nam je fil za našu pitu. Onaj ključni sastojak koji će učiniti da ova pita naraste, to je prašak za pecivo. Ubacujemo u sve ovo jedan prašak za pecivo.
blago promešamo. U zavisnosti od vašeg sira, probajte ga, dodajte malo soli. Ja sam dodala 1 kašičicu soli. Fil ostavljamo sa strane. I sada ćemo istopiti ovu mast i zatim ćemo i dodati malkice samo ulja i sa time ćemo premazivati naše kore. Prošlo je nekih 10 minuta, možda čak i malo manje. Naše testo je odmorilo. Savršeno. Pogledajte samo kako se razlače. Vidite, jefno. Malo ćemo samo da ga premesimo. I ovo je nešto što me podsjeća na detinjstvo. Ovaj ukus i ovaj miris je nešto što ja želim da prenesem i na moju porodicu. Moj sin također obožava ovu pitu. Put kada pravim ovu pitu, ja se setim moje bake. I znate šta? Na kraju krajeva, kroz ovu pitu, moja baka i dalje živi. Moja baka je i dalje tu sa nama, zato što su njeni ukusi nečeg što je ona spremala i dalje prisutni. Sećanja, to je ono na kraju što jedino ostane iza svih nas. A baka je uz ovakvu pitu napravila sećanja. Da je se sećamo, da je nikada ne zaboravimo. Znači, napravili smo ovako male loptice, od njih ćemo praviti kore. U međuvremenu ćemo samo da pomešamo, ovdje imamo 100 g otopljene masti i dodat ćemo 100 ml ulja. To ćemo blago samo da promešamo i da premažemo za početak naš pleh u koji ćemo da pečemo našu pitu. Vidite? Znači i ivice. Vrlo je bitno da se sa svih strana premaže. Ostavljamo ga sa strane. Ovo će nam i dalje trebati za premazivanje. Puštamo ih samo par minuta, samo da odmore kako bi se lakše razvlačili. Par minuta kasnije, samo ćemo malkice da pobrašnimo ovu moju podlogu. Naše testo se nije toliko odmorilo, ali dovoljno za ono što nam je potrebno. I ovo ćemo sada blago da razvučemo na male, koliko možemo. Znači, ništa ne treba da se preteruje, koliko vam testo da se razvuče na male korice. Ovo je u stvari tajna ovog recepta. Vidjet ćete, sve ove male korice će postati jako, jako velike i lisnate u našoj piti. Znači, sve ćemo ih ovako staviti, kada ih razvučemo, sve ih stavljamo ovako sa strane, da one još malkica odmore.
nevjerovatan osjećaj je koliko nas ti ukusi iz detinjstva prate kasnije kroz cijeo naš život i koliko ukusi detinjstva stvaraju tu neku memoriju, to neko sećanje. Moje baki nikada nije bilo teško da napravi ovu pitu i ona je toliko brzo ovo umela da napravi da mislim da je njena pita za 20 minuta već bila gotova. Verujem da je to i iskustvo koje je ona tada imala. Sada počinjemo sa ređanjem, znači uzimamo našu mast, ovo ćemo skloniti na kratko. Uzimamo mast i ovo je bio onaj deo koji sam ja uvijek pitala baku, da li mogu ja sada to da radim? Zato što mi je to uvijek nekako bilo interesantno. I ređamo jednu preko druge. Ovo će stvoriti te savršene slojeve. Naše testo se toliko lijepo razvlači. Ovo ćemo sada samo da ostavimo sa strane, da nam se mast malo stegne i nastavljamo dalje. Ovako pravimo 4 kore. Znači malo masti, pa onda ga premažemo. Ova pita je toliko lisnata da kada je jednom probate, verujte mi, nećete prestajati da je pravite.
A pišite mi u komentarima ukoliko i vi potičete iz krajeva gde znate za ovakav tip pite i gde jednostavno ste probali. Ako potičete iz takvih krajeva, onda sam sigurna da znate o čemu je reč i da znate kakvo je ovo savršenstvo. Evo ga, sklanjamo ga opet sa strane. Znači, ukupno ćemo imati 4 kore. Ali te 4 kore će imati toliko mali korica, sve ove tanke ciflice koje smo mi razlačili će biti zasebna kora. A nećemo morati da ih razlačimo posebno. Ja danas neću praviti veliku pitu, a vi ukoliko želite da bude veća, vi možete da poduplate ove mere, znači uzmete više brašna, sve napravite duplo i u nekom većem plehu. Moj pleh nije toliko veliki. Rastanjili smo prvu koru, vidite koje je debljine, znači dosta je tanka, ali ona će se još listati. Bacujemo je na pleh. Ovako. Sada radimo, evo vidite, maslan polako počela se steže. Ćemo je ovako zaliti sa mašću i razmažemo mast svuda. Znači ovo podelite da imate za svaku koru. Naravno, u ovom momentu možete i da uključite revnu. Sada stavljamo naš fil. Ovako ćemo ga samo premazati. Svuda. I nastavljamo sa novom korom. Opet pobrašnimo dobro podlogu. Baka je umela ovako da utapka sve ovo kako bi se spojilo. Ja na onoj prvoj to nisam uradila. I krećemo sa valjanjem. Znači ova jedna korica će imati u stvari ona 4 lista koje smo spojili i kada se pita ispeče, ona će cijela biti lisnata. Neće moći da shvati da li ste vi u stvari mesili i razlačili toliko tanke korice iznutra ili ste uradili ovaj trik koji sam vam sada pokazala. Pišite mi da li vi volite da mesite testa. Ono što meni
mešanje testa pruža, to je taj neki osjećaj satisfakcije, neki osjećaj mira, osjećaj doma. Mnogo me raduje taj miris kada osjetim da se nešto lepo peče u rerni. Baš me zanima da li ste vi jedan od onih tipova koji vole ili koji ne vole. Uvek je najlakše otići kod mame ili bake, ali šta ćemo onog momenta kada naših mama ili baka više ne bude? Onda moramo da mi budemo nekome i mama i baka i da mi stvorimo taj osjećaj doma koji su nama naše mame i bake stvarale, praveći nam ovako mirisne stvari. Da vam kažem, kore uopšte ne moraju da budu savršeno razvučene, uvijek možete i rukom, zato što to kad se ispeče, to se uopšte više ne vidi, verujte mi. Ostaviti ostatak našeg fila. Naša pita je spremna. Ono što ćemo na kraju uraditi je da ćemo sada svu ovu mast koja nam je ostala da sipamo. Znači, ukoliko povećavate količinu brašna i fila, onda povećajte i količinu masnoće, zato što su ovo sveže kore, a sveže kore su najlepše i traže mast. Na kraju krajeva ne jedemo ovo svakog dana. Ovo je da se počastimo. Lepša je od samog bureka. Posle ovoga ja sam sigurna da više nikada nećete kupovati burek u pekari. Ovo sada ide u rernu na nekih 15 minuta do 20, zavisnosti od vaše rerne, na 200 stepeni. Naša pita je spremna. Da ćemo je samo blago ovako malo posuti vodom. Prekrićemo je krpom i ostavljamo je par minuta samo da odstoji i onda probamo. I evo ga. Naša pita je toliko, čujete, toliko je lepa. Moram da vam pokažem ovo savršenstvo. Vidite ovo. Pogledajte. Pogledajte ove silne slojeve. Savršeno. Pogledajte. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i javite mi utiske ukoliko je probate. Vidite.
Savršena je. Pogledajte koliko je samo lisnata. Nijedna pita od kupovnih kora neće moći da priđe ovoj. Ljubim vas puno. Ćao!